verovatno ovaj je prvi put kad ti se nešto desi u životu, to je nezaboravno, posle toga su reprize, ali ta 98. je specifična za nas mlađe jer smo po prvi put mi preko noći postali najiskusniji, najstariji, najzreliji i mi smo na neki način bili predvodnici sad neke mlađe ove generacije.